Ok, danas pokušavam navodno nemogući izazov u Stumble Guysu, to jest sam i Stumble Guys je rekao da je nemoguć, a to je ovaj kao triple block death. Sad šta je to? To je kao dobijete, to jest 3 runde za redom je blok death, tako da nadam se da ću ga uspjeti. Ako uspijem, morate baciti like i ako uspijem do top 5 onda GG. Ali prvo imam ovaj jedan spin, tako da hajde da vidimo što će dobiti. Ok, neću to ni gledat, tako da idemo samo u ovo. Imam neke rewardove, GG. Ako se pitate zašto nema Laceyka danas, nije mogu snimat, tako da sutra izlaze 2 videa s njim. A sad idemo u ovaj kao nemogući izazov. I evo nas. Nadam se sam da neće odmah biti one kao bolje, jer njih najviše mrzim. Na njima uvijek upadnem. Tako da, poželite mi sreću. Za sad idu lakši ovi nivoji. Tako da nadam se da će tako i ostat. Full box, 200. Ne. Nemoj, ne. Ne opet. Koliko mrzim te spajkove. Ok. Najgore je prošlo. Ajde još jedan lik sam da umri. To je to. Nadam se da neće biti ja. Nemoj. Aha, dobro. Ok, jedva sam. GG, kvalificirao sam se. Idemo u drugu rundu. Wow, vidi block death, koja slučajnost. Ne. Zamalo da padnem, ok, to mi se ne smije više. Ok, ne znam kako da objasnim šta se upravo desilo. Ali ne odustajem tako lako, tako da idemo opet probat. I ovaj put se nadam da neće tako ispast. Znači, ja sam odskočio od bloka i buff upao na ovaj laser. Pa ja sam fakultet ljudi. Evo nas ponovo. Ovaj put se nadam da neću tako glupo ispast. Kao prošli put. Nadajmo se. Malo gore, malo dolje. Ne, opet nemoj, please. Jedva. GG. Idemo ovdje. To je to. Idemo u drugu rundu. I evo nas opet u block deathu, nažalost. Inače, volim igrat block death, ali nakon 3 puta za redom već postane malo dosadan. Ne. Jedva sam to. I opet isto. Ok, GG. Opet bolje, nemoj please. Ovaj lik mi je zasmetao, ali sam i dalje uspio, tako da to je... Opa, idemo u finale, to je to, reši! 8 nas je ostalo, aj molim te da uspijem. Ako ne uspijem, fail. Sad će biti svega, pošto je u finalu. I samo su se najbolji kvalificirali, tako da... Biće jako teško, ali sva sreća pa imam aplikaciju za editanje, pa ću vam katat malo jer neću vam sve pustiti jer nećemo svi odjednom umreti, tako da samo ću vam pustiti najbolje dijelove. Ok, ovo je... Jelo, vidi! Ne, nemoj please. Dobro, ono me bilo headshotalo ljudi, nemoj opet. Bilo me headshotalo, jeste vidjeli? Lol. A nemoj opet. Opet. Zašto i kako ih ima toliko puno? Opet. Nemoj, molim te. A ne. Čemu to, brate? Znači, taman se ponadam da... Što ovi imaju? Da. Ali taman se ponadam da imam šanse i... Aj, dobro. Što sam ovo novo dobio? 50 gemova. GG. I evo ga za kraj videa još 2 spina, da vidimo šta ćemo dobiti.
3 legendarija od 95. Vjerujem niko neće skupiti, ali dobro. Da vidimo dalje, zadnji spin. Please, nemoj duplikat. Mada može dobit ću game. Ok, GG. Ali da, pokušao sam 2 put i drugi put sam i skoro uspio. Da nije bilo onih bodlji. Ali dobro, ako želite još koji put da prvo bacite like i subscribe. A mi se vidimo u sljedećem videu. Poz!